Більше от музики. Da, uvijek više od muzike, baš ovdje na talasu vaše omiljene radio stanice Sia i Never Give Up, ono što smo slušali do ovog trenutka, tačno 13.32, pokazuju kazike časovnika Tehnomedija centra, a mi se lepim temama bavimo u nastavku. Aleksandra Đorđević je izdala knjigu Big Mamin Kuvar, zbirka savremenih recepata. Promocija je zakazana za sutra, 20 sati, restoran Palas je u pitanju, a Aleksandra je danas moja gošća, pa dobar dan i dobro ti meni došla. Bolje vas našla, odrasla mi slušala. Kako si? Odlično. Jer jedva čekaš promociju? Jedva čekam, euforija traje danima, ali ovaj, sutra je veliki dan, tako da je... Kaži mi, kako si uopšte došla na ideju da napraviš knjigu? Kuvar? Kuvar je došao nakon dve godine skoro mog rada. Bavim se zdravom pripremom zdravih, nutritivno bogatijih obroka, sve to delim na društvenim mrežama i to ima jako dobar odziv kod mojih pratioca i došla sam nekad jesenas na ideju da sve te recepte objedinim i u jednom kuvaru, da to bude onako praktično, jer ipak u savremeno doba sve to nešto screenshotujemo, čuvamo, onda ne možemo da se snađemo, ponekad i ja sama na svom profilu ne mogu da se snađem, onako je lepše da to bude u nekoj formi knjige i da kuvar bude u kuhinji, pa jel ti da služi onom koga koristi. Ti si jako aktivna na društvenim mrežama, pričali smo pre ovaj gostovanja da imaš baš onako puno 60.000 pratilaca i više od 60.000 na Instagramu. Da. Pa eto, dve godine unazad, od samog početka je ta aktivnost na profilu zaista velika. Trudim se da svakodnevno dajem nove ideje za obroke. Često prikazujem i sam način pripreme svih tih recepata, čisto da jednostavno ljudima prikažem da je to jednostavno i da nije potrebno da se ima ne znam koja viština u kuhinji da bi mogli da pripreme neki moj recept. Tako da ljudi vole jednostavno to da vide i sve te moje ideje, tako da se profil aktivno onako razvija sve vreme. I ljudi su to prepoznali, tako da imaš saradnju sa Lidlom, rekla si radila si i sa Nestlom, je li tako? Da, pa radila sam, jedan od značajnijih klijenata je Lidl Srbija, oni su ujedno sad i meni podrška i oko same promocije ove moje knjige sutra u Palasu. Radila sam za Nestle, Nestle također radi na podizanju svesti kod ishrane dece i radili su Zdravoklopajmo kuvar u kom sam učestvovala kao influencer i gdje se nalaze također moji recepti. Sarađivala sam sa još mnogo velikih kompanija i tako dalje, tako da eto, sve ono što inače volim da koristim i za što lično mogu da garantujem, a rado preporučim ljudima i na mom profilu. E sad, ja sam te pitan koliko ti je vremena trebalo, ali već si rekla kao dve godine otprilike, pa si onda sve to skupila, ali koliko ti je vremena trebalo da sastaviš knjigu, pošto su sve fotografije svih jela u knjizi tvoje, verovatno si vodila računa i o tome kojim redosledom će sve to da ide i da li si imala nečiju pomoć? Pa da, trebalo je zaista to par meseci da se sve to objedini. Na početku sam mislila da to bude kuvar, da kažem, u moje produkciji, da to sama uradi, međutim pojavila se izdavačka kuća Harmonija iz Beograda koja je bila zainteresovana da bude izdavač mog kuvara, te sam u saradnji sa njima zaista imala veliku pomoć i podršku da sve to bude krajnje profesionalno, da sama štampa bude kvalitetna, povezi i tako dalje. Zaista to zahvalila bih i njima javno na svoj toj podršci. Kuvar je sada tu, zaista sam presrećna i prezadovoljna kako je sve to na kraju ispalo i kako to izgleda, posebno kad instati moje fotografije unutra. To je to, da, sreća, radost, sreća. Baš tako to. Kaži mi, koliko recepata knjiga sadrži? Knjiga sadrži 80 recepata, podeljeno slatkih i slanih. Svi recepti su bez belog brašna, bez belog šećera i rafinisanih ulja. A kaži mi, jesi ti sladokusac više nego slanokusac? Šta više voliš, slatko-slano ili slano pa slatko? Slano pa slatko. Ja sam veliki gurman, mislim da niko ko se bavi hranom ne može da ne bude u tom nekom svetu.
tako da jednostavno volim i da neke tradicionalne recepte prilagodim toj nekoj svom, tom nekom svom načinu ishrane. Ovaj, zaista, eto, kod mene mogu u kuvaru da se pronađu i vanilice starinske, ali eto na neki moderni način, dakle sa džemom bez šećera, sa integralnim brašnom i tako dalje. Dobro, to opravdava i naziv knjige, Big Mamin kuvar, zbirka savremenih recepata. Tak, za sve savremene domaćice. Pre nego što smo krenuli sa pričom live, imala si jednu zanimljivu priču, još nije došlo do promocije knjige, a ti si ostala bez jednog primjerka i onda šta si radila pre nego što si došla ovde kod nas? Pre nego što sam došla, otišla sam da kupim sopstveni kuvar u knjižari, jer sam bukvalno sinoć u 11 časova ostala bez poslednjeg primjerka svog kuvara, a imam informaciju i da je postao spisak ljudi koji su čekali kuvar da stigne u kaligraf ovdje kod nas u knjižari u Zaječaru, tako da je interesovanje zaista veliko. Kao ulazi Aleksandra u knjižaru i kao ja hoću kupim svoju knjigu. Može. E sad, kaži mi, ili imaš neki omiljeni recept tvoj ili neki recimo koji bi preporučila našim slušalcima, nešto što može onako na brzaka da se spremi? Ja svaki svoj recept gledam kao na... Svi su ti omiljeni. Da, moje bebice. svaki volim. Ne znam, evo nešto što bih na brzinu mogla da preporučim, možda zdravu čokoladu. Ona se priprema dve kašike kokosovog ulja, to se otopi, doda se dve kašike sirovog kakao praha, dakle ne onog prerađenog koji se nalazi uglavnom u trgovinama, već postoji sirovi kakao u prodavnicama zdrave hrane sada u svim većim marketima. Doda se kakao i zasladi se sa dve kašike meda. To se izlije u neki manji kalup obložen pek papirom. Gore može po želji da se pospe, na primjer, seckani lešnik, kokos, možda čak i neko sveže voće ili folizovano, i da se to ohladi i dobit ćete vrlo ukusnu tamnu čokoladu. Zdravu čokoladu. Rekli smo da je izdavačka kuća Harmonija izdala knjigu. Dakle, sutra je promocija, kao što rekli smo, restoran Palace, 20 sati, imaš i neke zanimljive goste. Tako je, na samoj promociji govorit će Vesna Rašić, nutricionista iz Zaječara, verujem da je slušajci manje više znaju. Ona će to sa stručne strane da kaže koliko je značajno da se hranimo zdravo, izbalansirano, da prokomentariše recepte. Zatim će biti gošća Danijela Boračeva, koja je također autor jednog kuvara, Moj manekenski kuvar je naziv njene knjige. Ona je autor, voditelj, manekenka bivša, tako da zaista će biti korisno čuti i nju. I također gošća je Svetlana Bićanin, autor knjige Priče nošene košavom, žena ko se bavi podrškom žena preduzetnika, tako da oni će biti gosti. Oni koji dođu sutra na promociju knjige imaće prilike i da kupe kuvara, jel tako? Da. Kuvar je već u knjižarama, što se Zaječara tiče, može se da nabaviti u knjižari Kaligraf. Kako se kreću cene, neki popusti? ima popusta. Cena kuvara je 1490 dinara u knjižarama. Obzirom da je izdala Harmonija, kuvar može da se kupi u svim većim knjižarama poput Lagune, Vulkana, Delfije i tako dalje svugde u Srbiji. Biće dostupan čak i u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. U pregovorima smo i za Makedoniju i za Ameriku, ali to su neki dalji planovi, o tom potom. Na sajtu Harmonija knjige cena kuvara je sa 20% popusta, odnosno 1192 dinara, i na samo veče promocije, dakle sutra uveče, biće cena kuvara 1200 dinara, 20% popusta za sve posetioce, moćemo da se upoznamo, da popričamo i da dobiju svoj primjerak. To je to. Znači, nama ostaje samo još jednom da sve gurmane, sve one koji žele zdrav zalogaj, pozovemo da dođu sutra u Palas. Dakle, promocija Aleksandrine knjige Big Mamin kuvar, zbirka savremenih recepata, 20 sati sutra, restoran Palas. Tako je, svi su dobrodošli. Tebi puno hvala što si izdvojila vremena za nas i naše slušalci, i vidimo se kad izađe Big Mamin kuvar Vol 2. Vidimo se. Verovatno imaš još nekih ideja, nisi sve uspjela da staviš u ovih 80 recepata, siguran sam. Da. Hvala ti još jednom. Ostanite uz Magnum, na pravom ste mestu, ne menjajte frekvenciju. Radio Magnum.